Uff. Uff. Pušim bez alkohol, mi moj. Dobro, pošto smo sad uživo i već je 30 ljudi tu, jesmo li spremni za bombardovanje? Boki napisao, kaže, op, op, sad se namešta ton do pola devet, samo lagano, bez žurbe, kaže brat. Do pola devet, samo lagano, bez žurbe. Samo moment, 1, 2, 3, 4, 5, 6, čekaj da ja proverim, ja sam tu, ja sam okej. Da, ja sam Ali tu. neku telefon, tam drče non stop. Ništa, da, i sve na airplane mod. Sve na airplane mod. Moj je skroz. Bato, ti ne moraš, tebi se stižu poruke, pozdrav i želje čestitke. Tebi ne treba, daj odmah Bokiju, brate, slobodno, daj mu telefon, airplane mod, airplane mod. Vi u pravu čovjek, kaže, sad se namešta ton do pola devet, samo lagano, bez žurbe, brate. Koji ton kad nemamo ni mikrofon? Jasmina kaže, ha, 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 viči bre, valjda si jeo nešto danas, dobro veče. Ivana Petrović, dobar dan. Večeras imam više žena u lajvu nego muškaraca. Gotovo. Stavi kolač u ovaj, da se sveće. Ja. Bože. Zdravo, zdravo svima. Ja sam ušao, ali izlazim. Če, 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 daj da ga stavimo ovako, znaš. Kaže, nema 40 evra po satu za fotografa, kiti harmoniku sa 100 evra. Top, top, topčina, pozdrav za momčine. Gdje ste izbjeglice, normalno, kom dužne prase, ajde živjeli. Ado, znate kako, ljudi? Zato, spanj prvi kanal sam mi to rekao. Prvi ili drugi? Još jedna limenka. Krči, mora još jedna limenka. E, ljudi, namistili smo ton i izvinite, izvinite generalno zbog ovih stvari. Bata nas je urekao za šuštenje, kaže Nino, ne čuje se ništa. Marko odmah vraća ventilator da radi. Žene veći fanovi jeste. Koliko je ventilator? Imali smo problem zapravo sa ventilatorom, pošto nismo još uvijek se prilagodili na ovo toplo vreme. Marko jeste, Denis jeste, ali ja iskreno vam kažem, ja sam više za neku, kako se to kaže, do 20 stepeni neka jesenja klima. Da. Pa, neka... Prolećna. Prolećna. Znači zvuči. Dobro večer i dobrodošli još jedan neovlašćeni live, večerašnji gosti. Velika mi je čast i konačno, znaš koliko su ljudi pitali? Ja, do ovde su mi se ljudi popili. Večerašnji gosti, Marko i Denis. U suštini, ja ne moram da ih predstavljam, oni ljudi mogu da kažu u par reči najbolje sami za sebe. Marko, predstavi se ljudima, ajde, kao, formalno, znaš. Ja se zovem Marko Gačić, dolazim iz Beograda, imam 26 godina, idem u četvrti razred kod učiteljice Jasmine. Denis? Isto tako, otprilike. Denis Marković, samo iz Ljiga da se zna. Dolazim iz Ljiga. Iz Moravaca stigli. Iz Moravaca. Nemoj čoveka da prozivaš, brate. Što? Nemoj čoveka prozivaš njim. Učiteljica mi je bila Rada, to isto moram da napravim. A je lista je učiteljica... A je lista učiteljica ona koja je onu plavu maltretirala, ali neću da kažem koju. Nebitno. E, dobro, ljudi, evo, pojačali smo. Pozdravim i brata Denija, kaže Darko. Pojačano je sve polako. I lagano, večeras očekujemo Boki, neka ga upaljen live, očekujemo da Đura zove u sred live-a, molim te. Pa znači tebe na hao,
ne, ugasi, ugasi, da, bolje, bolje. Večera smo odlučili da malo pričamo o kolima, malo pevamo, malo sviramo. Šta je glavna finta večerašnjeg live-a? Bezalkoholni je zato što Marko i ja ne pijemo alkohol već godinu dana. Marko, čestitam. Hvala, dobri moj. Sada ćemo pogledati grafikon na YouTube-u gde je verovatno od stotinu ljudi koji je već tu neće biti apsolutno niko. Jer, znaš, mislim, ko je još došao? Evo, raste kriva, 114 ljudi je tu i sad ćemo da vidimo kako će, evo ga. Vidimo se u pola pet kod crkve, kaže. Ali se Gačić prepolovio, daj recept. Pozdrav iz Moravaca. Eto, pozdrav veliki za moje Moravce, za Ljig, za moju braću. Pozdravimo Krđu iz Moravaca. E, Darko Đuknić te pozdravlja. Evo, pozdrav, Dare, brate. Kaže Jasmina, dobroveče, pozdrav za sve, posebno za Denisa, ako može neka lepa pesma za Ljig, dobro. Ima želja, idemo Durlan, idemo sve, samo malo mi dajte vremena da se ja ispričam sa svojim gostima. Već je 130 ljudi tu, tako da polako. Marko, prvo pitanje i pitanje na koje smo svi zaboravili, generalno da postavljamo jedno drugome iskreno, bez onog zadrške, zareza, kako si? Fantastično. Baš dobro. Koji je recept za mršavljenje, pitate čovjek? Samo da se izbaci alkohol. Zato što u njemu ima mnogo šećera. Da bube. Da moja kako, duša večera. Kako ga, kad popiješ jednu rakiju, to ti ko 7 sarmi. Jedna rakija ko 7 sarmi. Znači, generalno si dobro, posao ide dobro, neki noviteti. Daj mi nešto, daj mi nešto, daj mi nešto. Pa, daj mi neki trač, daj mi neki naš. Pa ne znam šta bi ti rekao, ono, sad baš imamo dosta posla. Radimo, kao, znaš ono kad godeš na televiziju pa svima kao snimamo, sad ćemo da izbacujemo, spotove snimamo. Neće izbaciti, neće. I, ali ništa, to je to, čekamo malo da prođe sezona, pa onda da izbacujemo pesme, snimamo spotove i to. Ko ti snima spotove? Pa, to od septembra ja snimam. Maturi, maturi, hoćeš ja da ga udarim? Hoćeš ja, neka, neka te neka, neka Bojane, neka, neka. Ne, neka budu pitali posle na televiziji, Mirko, produkcija, ja ću kažem pa ja to u suštini montiram. Ne znam sad šta smijem da kažem, bre. Pa sad se čovjek, razumeš, nekoliko firmi, ja sad ne znam koji, šta si ugasio, šta i dalje radi. Au, nešto ono. Uff, ma kaki vidiš još učitav. Tu nismo slovo. Ma ne bre. Jeste, 30 sekundi za ruti. Puče live ko seljačka peta. A u matori, a? Live je limp, umro. Ma da bre. Neko otvorio konzervu, pučao, evo ga, Too Strange, taj bata je napisao komentar, Too Strange. Piši maturi ako nisi zadovoljan, ako sam ti nešto zajebo na automobilu, odužit ću se, nemoj da nam miniraš live. Ljubi te, brat, da nam gataš, da nam bajaš. Ovaj, ne radi live na vodu, samo na alkohol, kaže Ivana. Umreo live, dobro je, evo ga radi. Dobro, uglavnom izgubili smo negde 80 ljudi, valjda će se vratiti, ljubi vas, brat. Ovaj, dobro je, dobro je. Gde ste, oči moje lijepe, pozdravi mi Leni Klimstera iza kamere, veliki pozdrav sve vas u studiju, režiji, a starim gostima želim dobrodošlicu, imamo pozdrave iz Sarajeva, veliki je, tako hvala, da hvala. Gledamo se i tamo. Znaš koga moram da pozdravim? Slavonski Brod. Aj, čestitke, pozdravi pa da se ispričamo. Da, rekli smo da šaljamo srce i poljubce. Na svadbi u Aleksandrovcu smo bili kod naših drugara Marka i bio je dečko, ja sad ne znam da li mislim da se zove Milan, ali ako nije, izvini. Da se ne zove možda Guaran. Slušaj, dečko živi u Švici, ima servis, isto je neovlašćen kao ti i obožava nas i stalno nas gleda i sad nas gleda sigurno i mi da ga pozdravimo. Veliki pozdrav za kolegu. Stvarno, zapeo je Deni nešto. Evo samo ljudi da se malo ispričamo. Nije, kaže, nije to ako nema alkohol.
Nije to to, ne, upravo se. Vidjet ćemo na kraju kako smo prošli. Da, vidjet ćemo na kraju. Evo, 160 ljudi, pozdrav za Gačića iz Austrije. Postavit ćemo pitanja neka za vas. Samo da ja postavim jedno pitanje gostu. Kako si? Na to pitanje se uvijek odgovara dobro. A zaista kako si? Zaista sam dobro, malo umorno, kao što je Mare rekao. Posla imamo malo više sada, ali plivamo, sve ok. Mladi smo, hvala Bogu. Ne pijemo sad, mnogo lakše bez alkohola, moram ti reći. Doduše, ja nisam ni pio, nikada nekad malo cirnem, ali uvijek mi je lakše kad sam ono... Ali nekad malo cirnem. Pazi ti. Pazi ti. Znaš ti za izreku? Znaš šta to znači? Jednom u dva meseca. Mislim da bi to svako... Ako se računa čaša vina posle večere, onda sam alkoholič. Slušaj bre, druže, da ti kažem jednu stvar. Mi smo ovdje neovlašćeni i neformalni. Znači, možeš slobodno da kažeš da u ljigu popiješ gajbu piva za veče kod bubonje u kafani. Evo ti ruka. To je to. Šalim se, naravno. Pametno je, pogotovo, evo, daću vam dva primjera, Marko, ja ne pijemo godinu dana. Pre neki dan sam čuo jednu jako, jako tešku i ružnu stvar. Desio se jedna saobraćajna nezgoda. Čovjek je izazvao udes. Popio je taman toliko da napravi razliku između robije i toga da prođe sa nekom... kaznom, mandatornom ili kojom god, nebitno, prekršajnom, krivičnom, nebitno. Nemojte da pijete i vozite, nemojte da pijete ukoliko zaista, evo, malo ružno zvuči da im ja dajem savjet. Reci im ti, Marko, zašto ne treba ljudi da piju? Zato što to nije dobro. Može se nazdravi. Nije dobro. Goji. Ako goji, evo, znači pojete koliko si skinuo kila? 30. Jebe mi ti je sum. Marko, šta voziš trenutno? Jesi prodao Passat? Ne. Znači, Passat, Marko, već dve godine mi pravimo, dve godine pravimo live-ove. Znači, pravit ćemo neki jubilarni na petoj. Da. Na petoj ćemo vjerovatno voziti električne automobile. Uglavnom, Marko vozi tog Passata, bato, ne žali se. Ne žali se, brat. Znači... Ne znam za ljude ko šta voli, nek izvoli tako to, ali Passat marka služi vrhunski. Šta ti voziš? Pa isto Nemačka, to je to, brate. Sad kad kažeš, brate, Opel, ja ti kažem nije isto. Nije dobro. Vozim Mercedesa i to je to. Ne bi nikad menjao tu marku, za mene je to najbolje. Šta je sa harmonikašima i sa Mercedesima? Je li to neka obsesija, Bojane? Ne znam, brate. Znaš, obsenut sam ja, miris njenog tela mene dovodi do ludila. Koja mečka? Vozio sam svašta, ali sam najzadovoljniji sa mečkom, iskreno. Za moj ukus, ne kažem. Evo, Marko voli Passata, mislim da sad gleda isto nekog Audija, nešto da kupi. Ne, znaš kako mi papun sad zvuči? Šta sam čitao? Stari zavet, novi zavet, Nostradamusa, Tarabića, šta sve nisam čitao? Pa najviše mi se sviđa stari zavet, a najviše mi se sviđa mečka. Tako je. Kaže... Znaš kako kažu kod mene u selu, izvini, Mercedes je Mercedes i kad ga magare vuče. Bato! To je to, bato. Nije, jaka reklama, znaš, jaka reklama, kaže... kaže, prvo pijem, pa ništa, druže, nema alkohola i vožnje. Pitaj goste kojim bi autom uporedili Guerini Armoniku. Meni to liči na Ferrari. Oba Italijana imaju odvojeno R. Ne razumem pitanja, je li to marka harmonika? Evo, piše. To je ta? To je to. I to je rekao, brat. Kao Ferrari? To je to. O, progovori... Pa, brate, ne znam, meni... Passat, kao. To su najbolja kola. Passat, kaže, gitarčin mnogo znači jer se ne razvlači, pozdrav svima iz Makedonije. Ajde, pre nego što krenemo, ljudi, zaista... pišite odakle nas gledate, da možemo mi da napravimo playlistu prema tome odakle je ko, 230 ljudi je tu, tako da smo napunili jednu malu salu, što se kaže. I u suštini repertoar ćemo prema sebi i prema vama planirati. Ja sam želeo samo da kažem večeras nešto što do sad nikad nisam rekao u live-ovima koje smo pravili, možda zato što sam bio pijen. Dobro, slušam. Ja sam bio skoro na Exitu.
I prilazi mi lik na egzitu i kaže, jebote neovlašćeni, znaš koliki čovjek, ne mogu da ti objasnim. Mislio sam da je obezbeđenje, koliki je lik, međutim nije obezbeđenje. Otkud ti na ovim mestima? Ja rekao, pa došao, brate, slušam muziku. Kaže on, ja sam mislio, brate, da ti ono neka druga priča. Ovo je narodna priča i svaka nacija ima svoju tradiciju. I ovo je naša tradicija. Ovo nije ni seljana, ovo nije ni krezavost, ni bilo šta. Ovo je naša narodna priča koju smo prihvatanjem svih zapadnih priča izgubili. Marko, da li se slažeš? Slažem se i treba što više da se neguje to. Mislim da nam fali malo toga. Sve smo nešto moderni, sve smo nešto brzi, ali vidi ga ovaj. Nešto što sam srećan, što se vraća pomalo to neko, te neke prave vrednosti i što sad stvarno mladi, brati, klinci vole to. Primećujem da se to sve više i više onako traži i da se daje na vrednosti što je, mislim, zaslužen. Meni je, znaš, izvini, reci mi svoje mišljenje. O tome? Slažem se sa Markom isto. Ja sam odrastao uz, da kažem, kvalitetnu muziku, uz ovu muziku što mi volimo da slušamo. I stvarno sam bio ono, u ono vreme dok je bilo ono kao gas, još uvek je taj gas kao, ja nisam u tom fazonu i mnogo sam srećan što se ovo polako vraća. Naše generacije su počele da slušaju to što mi volimo i to što mi radimo i hvala Bogu što možemo da pevamo to što volimo. Presrećan sam zbog toga. Jeste, znaš, nevjerovatno mi je, pošto, evo, ja neću budem licemaran sad, ja sam bio na Exitu i uživao sam. Znači, dubc, to kaže Đorđe Čvarkov, odveli ste mi tamo ona muzika kao pobijanje šipova u Tisu. Zub. Znaš kad onaj radi, ubija onaj šip. Mislim, ne bih da zvučem licemerno, ali ako možemo slušamo Lady Gagu koja priča, koja je tekst neke pesme baziran na polu latentnoj nekoj pornografiji, sodomi i nevezanosti pojmova, ali dobro zvuči, a znaš, taj bit dobro zvuči, i onda kada neko peva Sinovi ti ličili na mene, ko poznaje tu kao, znaš, ko se uopšte upusti u bilo kakvo razmišljanje, skapira, brate, da je ovo zapravo trešerana, znaš. Ali smo toliko postali nešto brzi i moderni da smo iz fazone, jao, tebra seljaci. Evo ga, Vajpe iz Sarajeva kaže, postali smo progresivni, ubijamo svoju tradiciju da bi se prilagodili zapadu i dobro, kad smo kod Sinova koje liče na mene. Da. Evo, samo za kraj, pre nego što kažemo nešto o Sinovima i ličili na mene, sve naše pesme koje pevamo su generalno, niti tih pesama su provučene kroz neku jako emotivnu bol. I retko koja pesma je kao, mi smo super, mi smo srećni, zapravo su to, znaš, čovek u kafani naručuje jednu vrstu pesama koja je 80%, ajde kažem. Drugih 20% su proslave i neke stvari. Ali bez tog, ajde kažem, alkohola i nekih drugih stvari, društva i nečega, ne možeš ni da osjetiš tu čar. I mi kad ljudima prezentujemo Srbiju kao nemoj to, pusti mu našu muziku, pusti mu da čuje naše stvari, znaš. A ga odvedeš ti, brate, u plastik na freestyleru, brate. Da. Super, brate. Zato skidam kapu svima koje strance vode u Skadarliju, na primjer. Da. Skidam kapu, brate. To je čar kafane, jebi ga. Karijan i Stonjak, ono... Limena piksla. Evo. Da, dim i, brate, to je ono, naš. Zamračeno, ili kad izađeš ujutru. Da. Kad sunce opali. Vi ste dugo u tom poslu i to je krvav posao. Pa jeste naporan, znaš. U suštini sve to, mnogo je više situacija gde jeste to sve tako kao što mi pričamo, gde je stvarno lepo i gde se uživa, ali ima situacija, mislim, znaš kako, što kažu, najteže raditi sa ljudima. Mi konstantno radimo s ljudima i to je istina. Pijan ima, znaš, to oni se
ne svi, nego pričam o tim situacijama koje me strašno nerviraju kad se zakače, pa ovaro, pa ti priča nešto, druže, sedi, uživa i slušaj i ono. I znaš šta mi se isto ne sviđa? Degradacija baš vašeg posla i ono bacanje para po muzikantima, penjenje na drvo, penjenje na kola, ne znam, lezi znaš. Dole. Da, lezi dole, ovo ono, to znaš, malo se taj termin gas. Ali sad ću ti kažem zbog čega je to tako. To ljudima nikad ne bi palo na pamet da muzičari to prvi sami nisu radili. Tako je. Da. Mora gazda sveta iz Ciriha da pokaže. Kritično. Jeste, razumeš, znaš, zna se sa kim, kako može i šta može sad. Ne znam, ne mogu da komentarišem to dalje. Ne, ali nikad nismo se dotakli toga. Uvijek to izgleda, znaš, i TikTok i se oni šeruju kao, jao, vidi, vrate. A zapravo, aj poslušaj tu pesmu, znaš, šta, ti unosiš emocije dok pevaš. Ti, jeste, znaš, ti unosiš emocije dok sviraš i dok pevaš. Tako je. I ljudi slušaju da ti deliš deo svoje duše, deo svoje energije, znaš, to treba se poštaje, ne da se baci u pare po tebi, vrati, to. Znaš. Ovo nije loše kad se bacaju pare, ali ovo... Ali kad se kulturno bacaju. Da. Evo, kaže Bata, Marko, Seza Kićanovića, rupa na stolniku od cigareti i klimavi stolovi. Pročitat ću samo ovaj par komentara, ljudi, i da krećemo sa bilo čim. Vlada Delić te pozdravlja, kaže... Sarajevo, Šumadija, Skoplje, Aranđelovac, Austrija, Tuzla, Ljig, Kruševac, Somalija, Banja Luka. I onda smo počeli Trstenik. I onda smo počeli neku drugu priču. Karlovac, Tuzla. Znači, kaže, brat Denis da peva, stani mala kraj mene najbolji. Kaže, Miloš, to je to. Kaže, ali ovdje je Bata napisao nešto dobro. Kaže, koja Lady Gaga, samo punk i heavy metal, brate. Znači, jako, Brane Jaćimović. Moja mama voli heavy metal, sluša Disturbed. Kaže da joj pustim, ali Sinana Sakića smrtno voli, dobio sam ime po njemu. Zna se ko je kralj i kraj priče. To je to. To je to. Ništa, ljudi, uživajte, šta vam kažem, pravit ćemo pauze, brate, za vodu. Ajde, šta, ajde nešto lepo na početku, pa ćemo poslije da... Ajde. Ne znam, aj ti reći. A ništa, brate, Gačić, tata igrice, svi ste top, pozdrav. Tata igrice. Nemo, va to, nemo. Igraš igrice? Igraš ti ili? Ajde, brate, Sinana, šta? Sinana, hoćeš na početku? Evo, gledaj, da ti kažem, jedan dan vraćamo se sa snimanja Boki i ja. Se sećaš iz Trnića? Ali počelo je, to je dva put bilo. Sinan, Toma, i... Iz Trlića ili iz Crnića? Crnića, malo Crniće. Malo ili veliko? Malo Crniće, Požarevac. Znači, vraćamo se i Burazeru... samo Toma i Sinan. Ceo put do Beograda. Znaš ti ko je to uživanje? Mali Lego pozadi spava, nas dvojica kao... kao dva penzionera, druže, vozimo lagan gas i za Ljiljanu. I šta i god, znaš. Ajde, ću što prvo, za Ljiljanu. Za Ljiljanu? Ajde. Ajde, može, brate. E, samo još jednu stvar, evo, sekundu kažem. U svakom live-u do sad ja sam pravio pičvaj s tobom i ovo smo. E, sad sam i ja danas malo odužio. Ajde, može, ali pičvaj. Znaš šta mi se najviše sviđa, Denis? Što smo ovdje stvarno neformalni. Da. Znači, što nas ljudi čuju da kažemo pičvaj, da kažemo... Nema foliranja. Da, nema foliranja, znaš. Samo sa jednom voleo, izdali me prijatelj, izdao me brat, povuci Marko. Opa, ja sam mali Milojca, uf. Pozdrav za Denisa, pevao mi je svadbu, top. Marko, svaka čast, Đorđe Gajić. Opa, štikle, roke, snime, šta god. Ajde, daj jemo. Ljiljanu. Ajde.
ja bih dao za Miljanu. To, bato, bato, kaže, kako se ne popije, nemoguće, jednostavno, šta je napisao brat, kaže, daj karton vinjaka da se unakazim, kaže, svaka čast, momci, ovako se stiže do vrha popularnosti, svaka vam čast, respekt, hvala puno, pozdrav za Makedoniju, Mirko, snimat će se film o Obrenu Tešiću, samo se čekaju sponzori sad, Peđa Savić, obavezno, pošalji mi poruku na Instagram, želim da znam o čemu se radi i želim da budem upućen u to i ako mogu da doprinesem na neki način, da pomognem. Miroslav šalje donaciju, kaže, rado moja bela, pozdrav za braću. Zbog ovakvih pjesama nisam fasadu na kuću stavio, sve pare okačio na muziku i nije mi žao. To je bitno da nije žao. Tako je, vrate. Mm. Šta god, kaže nešto, Miki Gajić, za tvoju ljubav, bolne usne moje, radit ću za radit ću, šta god, brat. Evo, Marko nek bira... Ajde prvo rado moja bela. Može, ajde. Ajde. Za Miroslava. I za Acu ovde. Joj. Za njega ćemo u Krušovcu Lazarevo carstvo. A više mogu rado moja bela. Ti si htjela da me čekaš do povratka moga, al Boga ti ubediš lako, siromašnog oca tvoga, rado moja bela u pupoljku svela. Da li su te onom kog nisi volela, da ti lišće kida, da ti mrsi kose, nisu znali rado da ti bola nose, da ti lišće kida, da ti mrsi kose, nisu znali rado da ti bol nanose. Svet je gledao tvoju raskoš, zlato svilu okrvice, ali niko nije znao šta osjeća tvoje srce. Rado moja bela, u pokojku svela, da li su te onom kog nisi volela, da ti lišće kida, da ti mrsi kose, nisu znali rado da ti bola nose, da ti lišće kida, da ti mrsi kose, nisu znali rado da ti bol nanose. Maturi, a
ali vidi, ali pogledaj, brate. A stvarno se vidi. Al pogledaj. Jebe mi ti, jebe mi ti, živo, šta je ovo, daj neki alkohol. Dobro, ovako, Too Strange, bata koji je napisao na početku live-a, sad će se namešta, ton je donirao 2500 dinara. Znači, samo da razbije... Nešto je to da pomoći. Bato, imaš u nas pesmu, piši šta god želiš, pevamo, hvala ti puno. Au, matori, šta je, bro? Pa eto, bro. Čekaj, pitam Acu. Aci? Šta je, ovo je BMI ti? Eksplozija. Nema, to je to. A to... Čemu smo malo prepričali. Brate, pročit... Ili osjetiš ili ne. A evo, kako ide refren, kako idu tačno reči da ti... Da ti lišći kida i mrsi kose. Nisu znali rado da ti bol nanos. Kraj, kraj, gasi, motaj kablove, idi kući, tako brate. Tako je. Idi kući, brate. Nema, brate. Ah, imaš li malo ljubavi za mene? Au, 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 čekaj, od ovog može se... dajte nešto da radiše. Sad već kreću teme, 340 ljudi tu, sad je malo veća sala. Sad je malo veća. Sad je već svadba, lagano. Da li zna da svira pesmu Lazarica? Da, i takođe da li, moram da ti ispravim, piše se odvojeno, to ljudi često piše ovde, ali znaju, stvarno, Bosna moja jabuka u cvijetu, to je neko za Bokija naručio, definitivno, a moja majka kući baca, a vidi, moja majka kući, vidi, znaš šta radi, baca čaše kroz prozor, kaže, evo ga ide. Rekla si mi da ne voliš zimu, veliko poštovanje za ova dva umetnika, Miline, gledati i slušati. To je zapravo i bio cilj večeras, večerašnji... Cilj jeste bio takav da... Da? A znaš šta je najče, što sam zaustio i facu i nisam disao ovako? Znaš, stani... Da, foli, kao... Da, kao... Da misle da... Šecka, da, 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 da. Najče, refreshuje čovek live! E, moram da vam otkrim jednu anegdotu i tajnu. Boki, moram da im otkrijem Sync Sound. Ajde! A jel smem sad, prošlo je godinu dana. Znači, pre godinu dana... Nameštamo live i nešto, šta se desilo, ne znam, šta je bilo, šta je poenta bila? Uzrok. Uzrok je, ljudi gledaju sa telefona i ono, gledaju na svojim internetima. Kako uvatiš signal, on ti prvo pusti sliku, pa ti pusti audio posle toga. Kad uđeš u dobar internet, on ti sinhronizuje, kad si malo loši, on ti raspadnut. I mi napišemo. I, pazi, mi, hoćeš da kažem ko je inicijator. Da, evo mi! Mi napišemo da bi vam se zvuk popravio, ukucajte na chatu Sync Sound. Znaš sad šta je nastavak? Chat ceo, brate, pršti komentari Sync Sound, Sync Sound, Sync Sound. I neka braća su to provalila. Neki su se naljutili, neki nisu, ali je Sync Sound ostao. Ljudi koji su tu već duže kao pratioci znaju o čemu se radi. Tako da, nadam se, nećete zameriti što smo se malo našalili. Nešto Ljube Aličića, Marko Lavčina, nisam ga prepoznao od ranije, kaže Hayabusa, da li je Savlador? Što mi se sikeraš, brate? Pa... Nemoj da mi se sikeraš. Hoćeš da završi... Ajde. Hej, živote, umoran sam, PS, Peugeot je pravi GTI, brate. Au, druže. Dobro, ajde. Evo, dobro, brate, može. Evo, Peugeot pravi GTI, Golf je pravi GTI. Da, dobro, ništa. Golf je pravi GTI, izvinite, imamo ovde sa strane neke stvari. Još, cepamo dalje. Evo, Marko da napiše, otvara se vrata. Veliki pozdrav za ekipu. Jel može Denis da otpeva sam kroz život, ja ne mogu dalje? Može. A šta stoje? Tako što stoje, evo. A nema za harmoniku 47, ne. Nema za fotografu 47. Ima za harmoniku 100. Da. Pa Vibre momci, još malo ćete da pravite emisiju u Domu sindikata. Bojane, dobrodošao na ovlašćeni Gold. I šta smo rekli ovde, imamo pre nego što... Polak, uzmi cigaricu. Vidi, opet ovo. Opet me on nervira, Boki. Šta je rekao Bata, koja je pesma uz Peugeota GTI-a? Hej, živote, umoram se. Da. Ne, nije bilo sam to. Sam kroz život. Ne, hej, živote, umoram se. Ček, sad ću vam petam Bokija. Samo moment. Ne znam zašto ovo... Aha! Evo ga, Bato, vidio. Hej, živote, umoram se. Upravo je Gačić. Ne, nije bilo gurno to. Ja to pratim. Hej, živote, umoram se.
a smrti se bojim. Jedva druže, jedva druže, na nogama stojim. Jedva druže, jedva druže, na nogama stojim. Ja star nisam da bih rekao svom životu zdravo, toj sam ženi svoju mladost dao. Ja star nisam da bih rekao svom životu zdravo, toj sam ženi svoju mladost dao. Bato, bre. Nemoj da pomišljaš na alkohol, brate. Ne, ne, Majok. Majok, kaže, brat, ovde, idi slobodno, javi se. Slobodno, slobodno. Uf. Kaže, ženo, daj plazma, laser da se dezintegrišem. Piu, piu. Ode dedina mučenica, ode dedina mučenica, stara 20 godina. Kako najbolje naučiti igrati bilo koje kolo? Izađeš u bos, navreo beton, dobro. To dobro, hvala. Lagana suzica mi... izađen iz obraza. Ajde, kasnije, Garam X, bit će polako, gde je Cicko preminuo, nažalost. Jel ti znaš koliko je prošlo? 45 minuta od live-a. Majke ti. Pola sata smo nameštali tom. kaže, brat, kako je rekao? Kako je napisao, brat? Ovaj brat koji namešta ton i pre nešto, šta je napisao? Ne, Gačić, 10 minuta. 10 live-ova ne možda namestiti. Da, to je nepoštovanje. Au, brate, nije, druže, veruj, radi ventilator ovde, mučimo se, znači, daj nešto iz tvog ronog. E, napisao je dečko, kaže, prvi put gledam... Čekaj, tražimo sponzora za klimatizaciju. Frogman da se javi. Duća! Može li harmonikaš da odsvira jedan foršpil koji je njemu najdraži? Au, brate, samo za Bokija Vlaško kolo, ima svega i svačega. Au, brate, Makaniću, sve okej? Okay. Yes, yes. Dobro. Ništa, idemo dalje. Ajmo. Šta ćemo kod ovih ponuđenih? Imamo mnogo ponuđenih, Mare. Koju voliš? Staj, ti iznenadi. Ja čitam komentar. Hvala Bokija na donaciji, napiši koju pesmu želiš. Je li ima Heineken bez alkohola? Znaš da bi mi to sad pomoglo? Ozbiljno, pomoglo bi mi bez alkoholno pivo. Šta pa, daj ti taj osjećaj, to ti je kove plastične žene, nisu originala, ali... Znaš, ma sve to, vrat. Srećom pa sam uladio rakice. Kako probosan, da. Nica majke. Too strange, svirajte noće samo za nju, bre, može. Svirajte noće samo za nju, brat. Sve je u životu. Sad ću bacim ovaj kalkulator. Ljubazno moj. Sad ću bacim kalkulator, ne on.
i ljubavi i tuge i svi srećni dani. Sad kada je nema, neka plaču ruže ko umelo lišće na jesenjoj grani. Svirajte noćas samo za nju, ja ću da pevam, tugujem i plaćam. Svirajte noćas kao da je tu, iako je samo mislima mraća. Prolaznik sam samo u tom svetu bio, igrao boema, pevao i pio. Nekad za trenutak srećan sam svio, a veći tu tugu u dnu srca skrio. Svirajte noćas samo za nju, ja ću da pevam, tugujem i plaćam. Svirajte noćas kao da je tu, iako je samo u mislima mraća, iako je samo mislima mraća. Lepo je. Šta lepo, druže, Sidu leči. Sidu leči. Ali Sidu leči. A u isto vreme čovjek kaže od ovog može se rikne. Pa šta ćemo onda, leči Sidu ili može se rikne? Ne znam. Ne znam, jel od ove muzike se Sida leči ili može se rikne? Ti, svaka čast, domaćine! Imamo veselo. Imamo veselo društvo u backstage-u, tako da, pišite, imali smo neku nevjerovatnu želju da ovaj ovde deo koji vi ne vidite, ali ovde stavimo tribinice i da napravimo neku publiku koja će se iz live u live spenjivati sa nekim prirodnim reakcijama. Tako da, ali znaš šta je problem, dobri moj Denise, evo živog Bojana pored mene ne kaže. Šta? Ajde, Boki. Problem je... Pa kažem ja, reko, misli smo, stavimo ovde tribinicu, pa svaki live 30 drugih ljudi, pa... Nego, znaš šta je problem? Mi radimo sa 10% naše snage. I tako... Nije, ne valja, mili... Stvorit ćemo primjer ozbiljne televizije, nije fora. Ali nije fora, mora da krči. Jer zamislim da ne krči, da imaš ovakvu jednu emisiju opuštenu koja nikad ranije nije postala. Znaš šta je to krčenje kod nas? To ti je kod ta izgoreni... Stoljak izgoreli. Stoljak izgoreli. Slušaj me, druže, znaš šta sam teo da ti kažem? Ovaj, Guaran. Znači, Marko me naučio glavnu foru kako se zove, jedino srpsko ime na Gu, Guaran. Ovaj, Mirko izgleda kao da se našiko ko zvjerka. Harise, dobri moj, veruj mi, usrovi se sad od alkohola, ne pijem. I izgledam ovako, verovatno imali smo lud neki dan, trči ovamo, da mi je neko rekao da u trčanju... A nije ni vrućina. Da mi je neko rekao da u trčanju po papirima možda više snage izgubiš nego da radiš kola, ja bih rekao važno. Ali dobro. Daj ti bumnjara, bit će full. Bit će bumnjar neke druge prilike, imali smo varijante. Marko, koliko ljudi je bilo prethodni live?
9. Muzičara, pa da, sigurno 9, 10. 9, 10. 10 ljudi. Imali smo varijantu samo Marko i ja, tu ta varijanta mi je znači pogotovo ovo divno, ovog divnog gospodina kojeg si doveo. To divno stvorenje. Divno stvorenje je. Inače pozdravila te tetka, inače ne znam si pročitao, ali tetka te pozdravila iz Liga, samo da znaš. Pozdrav za tetku iz Liga. Kaže, kako je ovo sjelo bez alkohola, nemoj da donosim Tuzlansko iz Tuzle, veliki pozdrav, momci, samo Sane, veselo. Tuzlansko iz... ne, da, što kaže Marko, jok, bit će Tuzlansko iz Sarajeva, Tuzlansko iz Tuzle. Ali da možeš sad da doneseš ovde, veri mi, uzeo bi, popio bi. Denis, da peva, poznaćete me će 1000 žena, plaćam pesmu kad ga vidim. Može, brate. Kaži, popo kad je petel diferencijal, da. Ima onaj vic, znaš, jesi pio? Nisam, reci diferencijal. Diferencijal. Ja kroz život ne mogu dalje, Denis, da ne zaboravi. U, brate, za tvoju ljubav, Jorgan Planina. Mirko, nasmij se ako si pijan, ha, ha, ha. A nije, ljudi, stvarno, ljudi. Evo, Marko, pokaži. Vodica obična, brate, izvorska, nemoš. Dokaži, burazeru, dokaži. Lele, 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 cepaj rmzo, mrk. Aj živeli, nismo nazdravljeni, ajde. Aj živeli, brate. Živeli, ne znam, ne nazdravlja se. Hajde, Bojane, nekaj se srećom u čemu se radi. Miroslav Udovičić kaže, ne veruj mehaničaru koji ne pije zarez i nema kalendare s golim ženama u svom servisu. Nemam ni jedno ni drugo. Za Denisa pozdravi od još tetaka. Koliko ti imaš tetaka, druže? Gde je ta tetka? Evo ga Rajić, bre. Parfimerija Mila... Pozdrav za moju nanu, veliki. Ne čuje on tetka. Ovo je tetka iz BG-a, nije iz Liga. Koliko tetaka ima? Ovo je moderna. Mnogo, brate, mnogo. El, znaš ti da nema teče, ne bi bilo ni tetke. Ne bi, znam. Daj mi jedan cedur, ajde. Daj mi jedan, daj mi! Ne, daj mi, izvini, gde? Moja draga tetka, čista je desetka, svi je redno vole, svi bez izuzetka. Ona dobro radi, dobro i uživa, spremna i na sve, to je vatra živa. Ona dobro radi, dobro i uživa, spremna je na sve, to je vatra živa. Teto, teta, tetka, ti si žena retka, prva si na svetu, stečom u duetu. Teto, teta, tetka, ti si žena retka, prva si na svetu, stečom u duetu. To je za sve tetke. Evo ga, kaže. I sad ide pesma za teču. Teču te... Tetka mi je super, stvarno nemam reči, ali ovu pesmu posvećujem Opa! Teči. Tetka mi je super, stvarno nemam reči, ali ovu pesmu posvećujem teči. Tečo, tečo, ti si pravi lola, ti si svetski čovek, stara srpska škola. Tečo, tečo, ti si pravi lola, ma pravi si domaći, stara srpska škola. U, brate, ne. Da svi budu zadovoljni, teče i tetka. Uf, brate, jako, 370 ljudi je tu, 2500 ljudi je već prošlo kroz live, što se kaže 380 ljudi, ali dobro. 53 minuta smo tu, ja ne planiram da mi ovo prekidamo na sat vremena. Kako na sat vremena, pa tek smo namestili to. Dobre, tek smo to. Ja mislim da ovo ne ide. Da ne ćemo ide. Ga ponovo namestiti ako budemo stali. Brate. Slušaj, moram da odem kod istog frizera gde si ti, brate. Što? Toliko mi se sviđa tvoja frizura, svaka dlaka na svom mestu. Brate, sad sam promenio frizera. Zvala se moju frizerku, nije mi se javila, izgleda da je na odmoru. Kakav problem je, brate. Strašan problem. Dobro me počušao. Au, brate. Mirko, provalio sam na omladinu. A gdje da te nađe? Bez, šta? Evo ga, tu je. Kaže, provalio sam na omladina bez auto, isto kao sirotinja i da degradiraju omladinu koja nema auto. Evo, mili, ja da ti kažem, ne treba to da te opterećuje u životu. Mi smo večeras ovdje... Crkni da ovo! Nek crknu dušmani, vrate, vozi se busom, ja se vozio busom i sad bi se vozio busom da mi nisu dali neki auto jer... nemam. Eto. Imam neke druge stvari, imam drugare. Nemaš bus? Nemam... Keže, evo, tata će tebi da kupi tramvaj da se i ti voziš, da se ne sramotiš. Znaš šta? Uff... Da je neku Bosnu. Ajde. Aaaa,
Stani, hoćeš da bacim ovaj aparat koji ovde donesem? Nemoj, treba mi za fiskalizaciju. Nemoj, brate. Brate, koliko košta pesma? Pošto košta. Čekaj, stani. Marko, ti znaš da ako, brate, pevaš nešto iz Bosne, da ću ja morati da obučem pancir da me ne pogodi pesma. Jedni ga zaboravili smo. Dobro, ajde. Šta? Tvoj red, tigre, tvoj red. Nešto ajde nešto, da. A? Sporije ili brže? Uf. Možda vole brže, a? Pa možda srednje nešto. Srednje. Ajmo jednu lepo zajedno ćemo, Mare. Nešto tuguju i svako se žali, a meni je lepo, ništa mi ne fali. Svi nešto tuguju i svako se žali, a meni je lepo, ništa mi ne fali. Sedi dinar daću, počastit ću braću, neka noća spiju svi. Bilo je i gore, pio sam do zore, ja sam čovek albanski. Sad je dinar daću, počastit ću braću, neka noćas piju svi. Bilo je i gore, pio sam do zore, mi smo ljudi albanski. Mi smo ljudi albanski. Slatko mi nešto. Vidi ovo pretposlednje. Kaže, ne verujem lepim ženama. Aha. Koliko je, to pesma. Ajde. Moram reći. Ajde, šta hoćeš? Ne verujem lepim ženama. Što je lepo, to je prokleto. Ne verujem lepim ženama. A jedna je život. Ne verujem lepim ženama, što
je lepo, to je prokleto. Ne verujem lepim ženama, a jedna je život moj. Dovoljno. U, brate. Svi se čude što ovako živi. Meni je baš ovako lepo. Au, brate. A pazi ovo, brate. Brate. Šta si mi se nešto zanemao? Uf, kako ste me izgađali. Ju, brate. A u lijepom starom gradu, više gradu? Može. A? Ajde. U lijepom starom gradu, više gradu, ajme, je duboka Drina, vekovima teče. Ostade mi samo tužna uspomena. Opet. A šikovac drago, skoro svako veče. A šikovac drago, skoro svako veče. Rano jutro slušam, pjevaju svoji, na Bikavcu brdu grada, više grada. Već je zora rana, Drinu obasjala. Već je zora rana, Drinu obasjala. Evo sam ti došao, sedim na Bikavcu, slušam Drina kući, novi dan se sprema. Sve je kao nekad, pjevaju slavuji, samo tebe draga na Bikavcu nema. Samo tebe draga, na Bikavcu nema. Više grade, grade, gde je moja draga? Kode sa mnom nikad, srećna nije bila. Gledao sam Drinu, zar je naše noći me zaboravila? Zar je naše noći već zaboravila? Svaka čast. Ja mislim da ovo, ljudi. Bravo, Marko, ovo, brate. Ovo. Ujebote. Lepo je ovo, Tigre. Lepo, Tigre. Daj adresu, šaljem diskont. Zašto nema staklene čaše na stolu? Ja imam bolje pitanje, Alene, za tebe, zapravo za Marka. Ja mislim da mi treba da pijemo, ali smo luđi. Ko? Nebitno. Da ne odem baš preterano, da ne odem vulgaran. Ali mislim da smo ti i ja zapravo nedostatkom alkohola u našoj krvi 10 puta luđi. Pa sigurno ono nas iscrpljuje, znaš.
Malo, znaš, ne bih... Luđi smo. Mnogo energije nam oduzima. Da, sad ko da smo... Sad smo prepotentni. Ko da smo skijali, razumeš? Da. Na kop. Na kop. Kaže, jao, Bože moj, dobri Radovan Cvetkovski, brat. Dobri moj Radovan, brat kojeg nisam video na streamu jedno dve godine. Hvala puno za donaciju, dobri moj. Vidi, ne treba donacija od tebe, samo da si nam živi zdrav, da si dobar, da te služi kamion, da te služi put, nadam se. Evo, kaže, pozdrav od ekipe iz Volvoa D12 i jedan Delija momak za vrata Mirkića. Dobri moj, sve najlepše ti želim. Evo, ide. Da. Hajde. Vrak se rado. Teo je ženu kao svaki čovek, pa kupi zemlju i kraj planinskog vrela. Živi kmani za rakiju i kućicu na kraju sela. Živi kmani za rakiju i kućicu na kraju sela. Velija momaku najlepše doba, želeo je ženu, želeo je dom. Najlepše dane u kućici maloj, želeo je on da proživi s njom. Velija momaku najlepše doba, želeo je ženu, želeo je dom. Najlepše dane u kućici maloj, želeo je on da proživi s njom. Jednog je dana pre zore rane pozvao kuma i desetak ljudi. Kočije našo za svatove, da isprose ženu što ljubi. I kočije našo za svatove, da isprose ženu što ljubi. Najlepšom curom u njihovom kraju, oženi se drugi, pokloni li sve. Najdraži njeni ne želeše njega, voleo je nju, a ostao bez nje. Najlepšom curom u njihovom kraju, oženi se drugi, poklonjaj se. Najdraži njeni ne želeše njega, voleo je nju, a ostao bez nje. To je bilo za brata specijalno. Au bacu, vidi, ne znam šta ti kaže. Aci, kakva je priča? Momci, jel sve? Evo ja mogu da ispoštujem jednu. Može. Za brata Đukića, Đuknića. E, da, pisao je Bata 4-5 pesama. Da, moram bar jednu. Može. Piše, a sjećanja
ne mogu dalje. Po ljubavi tvoje mi je stalo, srce se steže, sve mi je teže. Dođi draga, uteši me malo. To je bilo za brata iz Kalanjevaca. Kalanjevci moji. Šta je bre ovo ljudi bre? Aci, boravim na prsti. Samo dok ima dance. Au, Aldin Mihinović, hvala puno na donaciji. Da li može jedna za nas, sve nas u trafiku? Koja? Vozač. Ne, Aldine, kuće. Aldine, napiši samo koja, potrudit ćemo se da pročitamo, napiši samo koju pesmu, nema, fale vam dobro, ajde ona, daj mi majko drugi život, sljedeći put trubači, nema, tumače, mi smo večeras kao gramofonska ploča, čak i pucketamo. Tako razumeš? Je, to je to. Razumeš? Pucketamo ko gramofonske. Neću plivajući mijenjat, odo pare na muziku potrošit, pozdrav od Vosanca iz Karlovca, sjedni malo za moj stol. Uff. Čuti. Što kaže Aca, čuti. David kaže, ako može, joj Marko, vrate. Hvala puno na donaciji. Šta ćemo prvo, ajde dok napiše, vrat. Može. Odmah kreni, iz ovih stopa. Oko mene priča kruži, da se druga samo druži, da ne voliš više mene, opile te usne njene. Oko mene priča kruži, da se druga s tobom druži, da ne voliš više mene, opile te usne njene. Joj Marko, sunce moje jako, zašto radiš tako naopako? Joj Marko, sunce moje jako, zašto radiš tako naopako? Više voliš njena jutra, nego sa mnom srećna sutra. Njoj odlaziš pa je maziš, meni ne dolaziš. Više voliš njena jutra, nego sa mnom srećna sutra. Njoj odlaziš pa je maziš, meni ne dolaziš. Joj Marko, sunce moje jarko, zašto radiš tako naopako? Joj Marko, sunce moje jarko, zašto radiš tako naopako? Au, bato, vidi, bato. Svaka čast. Evo, i Marko je tu. I Marko je tu. I jedan, i drugi, i treći. Au, bato, kaka pesma, vrati. Sidu leči. Ja? Sidu leči. Marko, sunce moje, Marko. Šta je čovjek napisao za trafiku? Ajde, Denis, nema sela bez seljaka, vrati. Oho! Opa, izazovno, atraktivno. A misliš da ne zna moj tigar to pesmu? Tvoj tigar? Sve zna. Moj tigar. Oči jedne žene, pa da crknem odmah. Skočit ću tarabu i jarak. Oba, bato. To će Mare da otvore. A ne znam da li ste svjesni da bez sela nema države.
Nema, brate. Ne znam da li su ljudi svesni da ako nema sela, to je... Opa, opa. Veliki pozdrav iz Odmike, Rupe iz Topole, gosti najbolji. Evo, nema, brate. Pozdrav iz Šutka uz Teletinu i Preminger. Lepo se zabavljamo, vozi Miško. Bata je inače gore napisao nešto jako lepo. Sam je na vikendici, nema... Struje, vidio sam, nema. Jesi vidio? Mnogo lepo. To je baš to što smo pričali. To je baš to što smo... Kaže, gledajte, Gačića pola ga nema. Treba, ljudi, ja njemu dajem takve komplimente danas da... Znači, evo ga, da, kaže... Da, rekao si mu 20 puta da je... 20 puta. Aldin, evo ga Aldin, kaže, daj mi Duni vetre malo sa Neretve. U, ček da vidim da li tigrovi to znaju, bro. Eto, tigrovi možda čak ne znaju. Možda čak ne znaju. Možda neku, znaju, možda iz to postore znaju. Ako može. Ti jeven, ti. Sumpor. Plekano lonč. Plekano lonč. Da. Plekano. Znaš šta je, mislim, vreme? Misliš? Uf. A? Plaču nekad i bogati, a u... još te nešto čini interventnom, ne samo Toyota. Aj, jao. Ajde mi jedan adur, molim. Au, znam šta će bude. E, samo kažem Bati, Aldine, napiši neku zamenu, ide odmah posle ovoga. Aci, samo znaš, bila je pesma Joj Marko, Marko. Ovo sam ja sve. A, dobro, dobro. I mi nemaju vrata za te. Dobro, dobro. Nisam bradu puštao za džabe, brado nje su najveće brade. Nisam bradu puštao za džabe, brado nje su najveće brade. Ljuljaj me, ljuljaj, tuđu ženu ne diraj, i tvoju će neko, Marko mi je rekao. Ljuljaj me, ljuljaj, tuđu ženu ne diraj, i tvoju će neko, dole sam ti rekao. Neće moja šarulja da pase, loša drama razočarala se. Neće moja šarulja da pase, skupo se razočarala se. Joj, lule moje, u selu te nema bolje. Joj, lulece, čikino detence. Joj, lule moje, jaj moja komšnica. Joj, lulece, čikino detence. Ja i moja komšnica, mi gledamo loto. A ja gledam komšinicu kako mi je svoto. Ja i moja komšinica mi gledamo loto. A ja gledam komšinicu kako mi je svoto. O moje brate, sve mi dao zate, najposlije ruke oba dvije. O moje brate, sve mi dao zate, najposlije ruke oba dvije. Pazi brata. Ćemo na pale, ti pod gofa, ja kod moje male. O moj Mirko, kad ćemo na pale, ti pod gofa, ja kod moje male. Vozi me na pale, preko ledina, tamo živi, tamo živi moje jedina. Vozi me na pale, preko ledina, tamo živi moje jedina. U sredu, nema gužve, prva si na redu. Dođi mala, u iduću sredu, nema gužve, prva si na redu. Joj, lule moje, u selu te nema bolje. Joj, lulece,
Čike, čikino deteće, joj, lule moje, u selu te nema bolje, nema, nema, odavde do Srema. Nemoj mala da dolazim džabe, ako nećeš leći kraj barabe, ako radnje one neće biti, koji ću ti onda dolaziti. Top, top, topčina, ja sam prava momrčina, neka, neka, nek se zna da te volim ja. Top, top, topčina, ja sam prava momčina, neka, neka, nek se zna da te volim ja. Svaka, dobre, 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 dobre.
Najviše mi se sviđa ova stari zavet, ova... Da. Obri ti mala... Ti si moj čovjek. Obri mala, ti brkove svoje, ne možemo ih nositi oboje. Ma to, Mirko, oči naše... A u mom selu ima jedna mala. Da, da. I pekara mi je jak. A imao sam... Ne. I Čačak je dobar. Čačak je dobar, moja mala, kako je napisao? Ne. Ljubio sam devojku iz Čačka, čupao je negdje komačka. Čekaj, moram pomenuti. Da. A ima moja mala čupava ko kivi, šta ću, brate, kad na selu živi? A čekaj, evo ga, brat, kaže, kada lupim stojkom po banderi, 9 sela u mraku večera. Dobro, to je okej. Okay. Evo ga, brat, je napisao poruku. Moja mala blizini Čačka, brati. Da, ima noge dlakave ko mačka. Čupava ko... Čupave noge. Da. Ustani Maradono da legnem, ali ovdje kaže, evo Galdin je napisao, ajde onda, stani mladosti, stani ako ne može to po tvojoj volji, kolega. To je Bata koji je pisao iz trafike. Samo da ja zamijenim uređaj. Uf. Rođoše bežara leta, oda si me presko. Sad u srcu ljubav cveta, a ti bi me napustila. Rođaš je bez žara leta, koda si me preskočila. Sad u srcu ljubav cveta, a ti bi me napustila. Stani, da te trošim na te nane. Sa mladosti stani, da te trošim na te nane. Te dolaze moji dani, te glistaju moje grane. Sa mladosti stani. Stani ako znaš za Boga, ja sam sreću te i dotako. Odeš li sa lica mora, znaj iz srca, nećeš lako. Šta je ono čim se meriš, o mladosti ti jedina. Nemoj da me ti sneveriš, služit ću te 100 godina. Mladosti stani, da te trošim na te nane. Stan mladosti stani, da te trošim na te nane. Tek dolaze moji dani, tek listaju moje grane. Stan mladosti stani. Pa te, vidi, ne, bez zajbancije, bez zajbancije, sad ste se bukvalno razigrali. Zagrali ste se, to ću mi kažeš da ne privodimo kraju, mislim. Ne, kaže, a u propast, ne zna se koji bolje svira ili peva, jaka ekipa, pozdrav. Ljudi, ne znam da li ste znali kako Marko svira. Nisu znali, baš. Marko kad bi svirao harmoniku, mnogi ne bi svirali, posle njega. Nego neće da vežba, len je, brate. Inače, ne znam da li Aca zna, Marko, Maki, da li iko od vas zna da je on osvojio toliko nagrada. Boki, koliko je osvojio nagrada? Ne pitam njega. Sviraš. On čovjek harmonikaš, nije pevač. Ne, ali najče što je prvu nagradu osvojio tipa sa 6-7 godina. S koliko? 6. Sa 6. Sve znamo. Evo ga, u Soko Banji sa 6 godina osvojio nagradu. Vrati, ja gledam danas... Ja danas gledam, roditelji šetaju decu 6 godina, imaju, znaš, evo tata nos, mislim, dobro, ne, znaš, ne smeš da, ne mogu sad da ispričam. Mogu će se ljuti. Da, znači, uglavnom 400 ljudi je tu. Idemo, malo jača sala. Da, sad je već. Malo jača sala, cvet. Ajde, cveta i posle Marko malo. A u cvetu odmah ide. Spremu mi majke na daleku. Jao, jede mi ti! Kako je to naučno?
kad sam pošao cveto u tuđinu, gornje suze ti si lila, gorke suze cveto ti si lila. Da ćeš verno cveto da mi budeš, kuću i decu da mi čuvaš. Da ćeš verno cveto da mi budeš, kuću i decu. Učin te sina jedan krug radilice Aldine, pozdrav za kolege napaćene, namučene. Matija Šesto kaže joj pun desni u bankinu, nemoj to Matija, molim te. A, uz ovo se antifriz pije, nemoj da pijete antifriz. Pozdrav za celu ekipu, zbog ovog live-a mi je auto u primeru, ofarbaj ga. Uf. Sad kad bi sa Škodom razbio banderu, nemoj ljudi, nemoj to radite. Au, brate, šta je ovo? Iseče me, brate. Iseče me, ko majmuna. A, počeo sam piti ko da od donatora jetre imam. Jako. Isključite ventilator, Mirko je hladno, koža mu se ježi. Au, brate, nemam neke želje u životu, ali ako vi imate da vam se ispune, hvala Hajabusa Orlovina, postavljate nove standarde, bravo, hvala puno Sombor, pozdrav za Automotoholik, daj ono stani mala kraj mene, Pladnište. 300 puta tražili. Jesu, ajde otpevamo još tu pesmu, tražili su puno puta. Kaže, vrata, još tu. Mislim... A ne, aj, može. Biće me deca dva posta od Hvala.
Ajde, ajde, ajde sad, evo, evo, pauzica. Znači, budite tu. 410 ljudi je ovde. Znači, samo jednu stvar bih rekao. Ajde tekst ove pesme da analiziramo. Bez jebanca. Ajde. Ajde. Znači... On kaže njoj, stani mala kraj mene, da ti mladost ne mene. Stani mala, da li bi htela ispod belog vela. On hoće da je ženi, brate. Tako je. Al siromašan je mučan. I onda joj kaže, imat ćemo... Da jedemo. Dosta im je dovoljno, šta, brate, imaš druga da jedeš... Druga strofa, nisi čuo drugu strofu. Da. Kuća mi je malena, od granja i kamena. Malo hleba, malo soli, dovoljno je da se voli. Samo ljubav sve pobeđuje, brate. Au, brate. Au, rasplakaće me ljudi, idi bre, u pitnu. Uff. Evo ga brat napisao, ali Mirkecov pogled, brat. Pa šta, druže? Šta, ljubite, brat? On je, brate, prosi i kaže, stani mala pored mene, imat ćemo... Kako si rekao druga strofa? Kuća mi je malena od granja i kamena. Malo hleba, malo soli, dovoljno je da se voli. Nema ništa, mučenik. Siroma. Daj vrata da izađem. Pa ima ljubav, brate. Basic univerzum. Svako dugme ti se pozlatilo na harmonici, pozdrav iz Karlovca. Pozdrav za Karlovac. A ne znaš ti pesmu? Aj to, Danilo, analiziramo. Pa ne dosvirajte prvo, pa odmah analiziramo. A ne znam da li znam pesmu. Neko je noć jasna, ljutio kera. Ne znam. E, a Boki, moramo Bojana da ispoštujemo. Boki kaže, dolaze nam bolji dani. Druga te noća svi ljubi, na to? Ne, bre. Vidimo to. Nije gotovo, ljubit ću te ponovo, suzo bola, stani, dolaze nam bolji dani, dolaze nam bolji dani. Nije gotovo, ljubit ću te ponovo, suzo bola, stani, dolaze nam bolji dani, dolaze nam bolji dani. Au, brat. Šta kažem? Šta? A ovo tek. Nije gotovo. Čekaj, još neku Bosnu sa ništa, a mislite da je vreme za neku Bosnu? Hou, kaže, evo, za soli i leba sve što nam treba donacija iz ove NOK, koje je verovatno norveške krune, ne? Da. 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 Hvala Marko na donaciji. David. Mario. Mario. Izvini, čitam gore, David. Mario Pejinović, hvala puno na donaciji. Pojavio se iza kamere, ako misliš na Bokija, malo ljudi zna da je bubnjar. Boki je sve. Boki je jack of all trades. Boki je omnipotentno biće. Bože, pa mislim, svi smo... Znaš da je stvarno bubnjar? Znaš, ne samo da je bubnjar, nego druže. Ma neću pričat. Ma neću pričat. Završio je inače... Završio je inače fakultet filološki, master... Magistraturu. Alal vera, brate. Ne presvirajte nešto, manjte se mene, ajde. Moram da dekonzerviram tetejca i ulje iz cevi da isteram. Ovo je jako. Daj neku bosu. Mirko, prevelika ti je razlika glasnoće između harmonike i glasa. Evo, što se tiče razlike glasnoće između harmonike i glasa, evo, Marko će to... Jedan mikrofon imamo samo. A ne, htio sam kažem, ovo Marko, kad završi ovo što je krenuo, završi, Marko će to da... Aha, znaš, kao, znaš, audio... Jao, otkud tebe da se setim? Ajde. Evo, čekaj, ti. Štamo. Sedeo sam s druganima u kafani, pio s njima, pevao sam pa sam snao, u mislima odlutao, otkud tebe da se setim, otkud to kad nisam hteo, još ti u mom srcu, još te nisam preo.
zoveo, otkud tebe da se setim, otkud to kad nisam hteo, još ti u mom srcu, još te nisam pre. Piše čovjek, kaže, dajte pobogu Marku da svira. Eto, vidiš da traže ljudi. A šta da sviram? Ja, koji evo, samo evo, malo, evo, nešto što evo, ja sam kapetan potonulog broda. Aj, sad tu. Evo, a ne, znači. Evo, ja sam noćas od svih zaboravljeni od tebe koju sam volao. Evo, izvolite, Ferrari. Ne, ne, daj, ajde, Ferrari. Jednu. Ja pevao što ti tamo je vrtao? Pevao. Ja znaš što pesmu? Ne, ali evo sešću kod njega, a moglo bi nešto Boki Vlaško da se otpeva. 120 bas. Ti znaš primi da je jedan cepanjan, tri strane države piše naša. Malo jug, malo 9 smira, malo 2, a malo i Bosna. Zbog kada, tačno si me pročito. 120 basu, ne sam ovaj. Ajde, ili recimo... Može, Marko! Opančići sitan vez, dođi mala malo prez, dođi mala čim se smrknem, hoće da se crkne. Svaka čast, mrat.
Vidiš da znam. Ej, ljudi, ne znate mi ko je on još. Ko je on? Au, brate, šta je bre ovo, ljudi, bre? Ćuti, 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 ćuti. Ćuti, brate, šta je ovo? Ne, 10 puta je teže bez alkohola. Jel da? Očekujem sve vreme da Mirko izvadio neko od piva, ali nikako. Džabe mi, ali sada evo priča. Kaže Golden Noise, ako može za mene od Šabana pesma Žal. Au, može. Odakle ću? Tu mi žena, bolje pasti štrajk. Tako je, tako. Kako bre, ovo Marko kad dovede tigrove, ovo je njegove, znači to puca samo. Marko i tigrovi. Marko i tigrovi, jeva. Još jedna pesma, Marko, za mene ti da... Šta je ovo dugme ovde, Marko? To ti je falš vazduh. Nemoj da me zezaš. A daj bre, druže. Ko je? Ko je? Imaš li malo jelovi za... Tako je, Marko. Neko je tražio da ispoštio. Jeste, jeste, jeste. Samo prosjak molim milost tuđe ruke. Niko ne zna za te muke. Dok ja nešto skrivam, čoveka, srećnijeg od mene. Dok ja nešto skrivam, želje prikrivene, ti grliš čoveka, srećnijeg od mene. Imaš li malo da te volim, da te čuvam.
Ne, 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 ne. Ne, ne. Bravo, kralju, kralju! Spakoga bata kometa prvo. Spakoga, kaže, bata kometa, kaže, zovite me, gospodine. Ček, stani, riknuće na Mirko, pa ovo ću majke. O, brate, u Markovom slučaju učenik prevaziš učitelja, bolje je od ćala, bravo Marko. Lijepi pozdrav za Mirka i goste, uljepšali ste mi večer, ako može pjesma, ne klepeći na nula, veliki pozdrav iz Livna. Ne može. Kako ne može? Šalim se. Ne klepeći na nama. Ja, neki Makedonac, čekaj, rekao za sve iz Makedonije. Pozdrav od Makedonija, ako može za nas Makedonce, sneg i opet Snežana. Ali nešto je bilo, odvrno sam zvučnik i do kraja komšija viče i ja mu dade pivo. Au, matori, šta je ovo, brate? Pozdrav i za komšu. Ne, ne, ali ne, nerealno je, brate, 10 puta teže preživjeti ovo da se ne rasplačeš bez alkohola. Jel da? Ja sam 5 puta teba plačio. Plači, to je lepo, brate. Ja bi plakao kad bi mogo, majke. Ja ne mogu isto da plaču. Ne, a ne može, brate, kad si non stop u tome. Pa dobro, ali ono. Ajde još neko, ajde malo sad ajde. Da se razmrdamo i gotovo, da pakujemo kablove. Strašno, buraz. Ja, čekaj, ja ne... Koju? Pa do 6 ujutru je lako. Pa da, mi smo u Banatu. Au, braće. Jel oni sad pričaju poklone tamo ili? Da. 3 sata pa opet posle svira. Ne dirajte rane bolne, ne vređajte pesmom mene. Bravo! Recimo ta pesma. Ali nešta, ja sam teo analiziram 5 pesama do sada. Ajde. Ova prethodna. Ajde to malo da radite. Ajde, posle. Ajde, ne dirajte ajde. Rane bolne, ne vređajte pesmom mene, idem po vodu. Nisam njen, ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam ostavljen. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam ostavljen. Bako lepe pekne. Ej, može jedan za mene, neće više života. I u stvari ja sam jedan Vati. Može samo. Ua. Sećaš da si sam. A, ovo. Ej, vidi, mnogo je ladna voda, samo... Šipaj, molim te. Jao, čekaj, molim te, stani. Molim te, Vati. Stani, imamo specijalan pozdrav. Ajde, dobro. Specijalan pozdrav za moju snajku. Hvala, brate. Sašku i za mog brata Nidžu i za celo kobilje što nas gleda sad. Dogovoreno sve. Kaže, svi nas gledaju puna javlija. Koji iz kobilja? Snajka moja. Koji iz kobilja? Da. Laži. Života. Života mi. Života. Ali ne možemo moja vilo. Ne možemo, nismo vežbali, ne znaš ono. E, ajde. Da. Ajde, ovo, ovu željicu, ovo, da ga, naš. Ne možemo, moja vilo, nismo vežbali, da se, znaš, aj neku drugu, samo šaljite. Evo ovo sad. Ajde, ovo moje, dok da, stigne. Da, dok stigne. Sećaš li se Sanje, odakle ide? Aha. Ha?
kako dani brzo prolaze, uspomene meni dolaze, u mom srcu uvek ostaće, jedna sanja i jedno proleće. Kako dani brzo prolaze, uspomene meni dolaze, u mom srcu uvek ostaće, jedna sanja u jednom proleće. Sećaš li se sanja, da li možeš da zaboraviš? Poželiš li sanja, bar ponekad da me zagrliš? Sećaš li se sanja, da li možeš da zaboraviš? Poželiš li sanja, bar ponekad da me zagrliš? Poželiš li sanja, ponekad da me zagrliš? Bravo, bravo. Kako lepo miriše to tvoje majke. Ja sam prešao i na ovo, ja retko kad ove... Ja, da ti ne pušiš. Ali neće ti, na prvi dim neće prve 3-4 cigare ti neće odgovarati. Posle zaboraviš da ovo. I znaš šta ti je najbolja stvar? Ne smrdi ti iz usta. Ja na primjer, da reklamiram ove naprave. Ja da reklamiram ove naprave. Moj billboard bi bio, ne smrdi vam iz usta. Eto, to bi bio moj billboard. I mislim da bi prešlo 50% ljudi na... Alo, ne smrditi iz usta. Druga stvar, nebitno, neću pričam. Kakvi ste vi giganti, ajmo onu radu moja bela, kaže srpski Pavarotti. Opa, okrenimo i broj, ti živote moji. Evo imam ja želju. Ajde. Ne znam evo, stvarno kako se zove pesma. Mnogo mi se svidjelo. Neku reč kaže bar. Pa Toma je pevao u ovom filmu sa Silvanom. Ponoć. Da. Da, Bogu da, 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 da. Aha. Da. Evo za mene jedna. Ponoć je, čik, ostao sam opet sam. Ponoć je, nikog nema, koga zna. Srce mi noćas tuguje, jer tvoje reči ne čuje. Nema više razloga da volim. Ja nemam nikom da mi kaže kako da prebolim. Dani idu, prolaze mi leta, i sudbino moja prokleta. Ja nema više razloga da volim. Ja nemam nikog da mi kaže kako da prevolim. Dani idu, prolaze mi leta, ej sudbino moja prokleta. Eto, moramo da pozdravimo, molim te, Mirkać. OTV Valentino. Pozdrav veliki. Jesi pratio, jesi sigurno? Ja jesam. Znači, ludilo. Našeg brata Denija. I piši nešto, ako neku želju možda ti ispunimo. Momci, živjeli vi meni 100 godina, ako niste ispunili moju želju, iako niste ispunili moju želju, živi i zdravi bili, veliki pozdrav Mirko Stipe, izvini, molim te, mnogo poruka stiže, mnogo pesama, mnogo svega, izvini, ako ima nešto što možemo da ispunimo drugo što se uklapa,
Ne pitaj, aha. Aha, a da, jasno. Jasno. Bobane. Kunem te stranče. Ko peva Kunem te stranče? Medeni mjesec. Ne, to je Hej Medena, ovo je Bane Bojanić. Kunem te stranče, što je nešto to poznato, kako to ide refren, šta je to? Kunem te stranče, ja dar ne bio, što noćas ljubiš moje jedino. Neka te ljudi po bolu prepoznaju, neka ti džamulije dušu prodaju. Kunem te stranče, ja dar ne bio, što noćas ljubiš moje jedino. Neka te ljudi po bolu prepoznaju, neka ti džamulije dušu prodaju. Evo imam ja. Evo, pročitaću, kaže, pozdrav iz Lazarevca, Marko standardno ubija, ali i Denis kako kida, kako peva. Poslednja. Ne, ovo dao bih, ovo malo života. Aj nek ide u pičku materinu. Još pametim svoje detinjstvo rano, bezbrižne dane prepune sreće. Davno sam za njima prestao da žalim, a tebe srce prežaliti neće. Davno sam za njima prestao da žalim, a tebe srce prežaliti neće. Dao bih ovo malo života, što će mi proći u čežnji za tobom, dao bih ovo malo života. Bar na trenutak da sam za tobom, bar na trenutak da sam za tobom. Sve lepe pesme. Evo, pozdrav za moga brata Premila. Znaš gde smo, uživo smo u lajvu, tako da, samo da znaš, eto. Ćao, dobri. Ajde, čekamo te, ajde. El grande, hvala. El grande, padre, javlja se jako dijaspora. Javlja se jako dijaspora, gori Chicago. Znači, vidi. Je li imamo nešto za dijasporu? Sprema me majka, mama na dalek put, brate. Sprema me majka na dalek put, zore je pusta, svanula. Ne plači majko, ne tugu, vratit ću se tebi ja. Sprema me majka na dalek put, majko, ne tuguj, vratit ću se tebi ja. Stepare proklete, ostavi majke, a je moj rodni kraj, tamo gde sam rođen ja. Zapusti stepare proklete, ostavi majke, a je moj rodni kraj, tamo gde sam rođen ja. Bravo, za dijasporu, za braću. Ovo si lud, dakle. Ko? Ovo je bre mali ovde. Jel može Marko da otpeva od Šabana, devojčice moja, može? Ajde. Slušaj tu pesmu, recimo.
devojčice moja, prepelice tugo. Sakijem li si noća, s kojim si mi slatim doletela grehom, tako čedna lica ozarena sme. Si osmeh, lepo ti stoji, suncu okreni lice. Kada se zabrineš, ja se uplašim da mi ne kada se zabrineš, ja se uplašim da mi ne odeš, devojčice. Moja, nema takvog sata, bilo kad da dođeš, otvorit ću vrata. Mnogo si mi dala, ma odmori krila, ptico moja mala. Obuci osme, lepo ti stoji, sunco kreni lice. Kada se zabrineš, ja se uplašim da mi ne ode. Isekli su me, brate. Hvala se za ovom sveći. E, to Marko lepo svira i peva. Yeah. Marko! Izvini, bato! Isekli ste me, isekli ste me kao majmuna. Zapamte ovu pesmu posle da analiziramo. Ovu moramo, devojčice, da analiziramo i ovu, brate. A slušaj sad ovo. E, slušaj ovo sad. A upalite za ovom sveće. E, slušaj. A tu analizu. E, to je već analiza. Osnovna škola, četvrti razred. To je to.
Jel znamo posle toga samo mene voljela si lažno? Naravno. To ćemo za kraj i jasno. Može. A co? Šta kažeš, dušo? Za jedno slovo moga imena i složen sam vojnik u armiji mnogih što bi život dali zbog usana tvojih. Ne voliš me, ja to znam. I složen sam vojnik u armiji mnogih što bi život dali zbog usana tvojih. Ne voliš me, ja to znam. Upalite za mnom sveće kao da me nema i onako duša moja odavno je njena. Puklo mi srce, voda je od stakla, do njenih usana je prečica do pakla. Upalite za mnom sveće kao da me nema i onako duša moja odavno je njena. Puklo mi srce ko da je od stakla, put do njenih usana je prečica do pakla. Usana je prečica do pakla. Bravo, Mare! Bravo, Mare. Hvala ti, lepi mur. Hvala i ti do sada što je samo mene vola si lažno. Aj, hvala našem, naš Drajićem. Kako ne znam, ja vam gledam tu fotku, ta fotka je moja. E, ko je, Dalibor Drajić? Pozdrav, Dalibore, brate! Legendo prepoštenjačino moja. Za njega i za brata. Da. To ćemo ti pokažemo posle slike. Ja sam tek počeo skoro da ih razlikujem, polako. Ja još ne. Sad znam zato što ovaj živi u BG-u. Zapamte se i tako. I prepoznaj mi. Evo, ljudi, za kraj. Sve isto. Meni sve isto. Za kraj. Samo mene volila si lažno. Volela si utrom da uraniš golubove kad slete da hraniš i sve drugo što je manje važno. Samo mene ja volela si lažno. I sve drugo što je manje važno, samo mene ja volela si lažno. Volim te, volim ja. Praštam ti, praštam sve. Ajde mi jedan F-mol. Što pevate pesmu našu kada znate da me voli? Što pevate pesmu našu kada ona drugog voli? Što pevate pesmu našu kada znate da me voli? Što pevate pesmu našu kada ona drugog voli? Koliko košta pesma ta, koliko košta, da li znate? Koliko košta da je platim,
Tanje više ne pevate. Pošto košta pesma ta, koliko košta da li znate, koliko košta da je platim, da je više ne pevate. Bravo, majstor. Mirko zakucao, brate. Otišao, brate, evo, na manjaču ne vidim. Hajde sa mnom na manjaču, da se čudom čudiš. Mrta pijan legneš. Živi. A više ne pija, brate. Uvodiš. Mirko će sastavljati kola evo patice. Pa Marko. Ne, ne, lakše bi mi bilo da su pevali ajde sa mnom na manjaču da se čudom čudiš. Nego ovo. Ovo? Vidi, druže, ovo je seča knezova. Ja ne znam da li vam je poznat termin seča knezova. Ja ne znam da li vama poznate termin rasturen kompletno. Znači, ja ne znam. Analiza pesama? Ma koja bre analiza bre pesama bre pakuj kablove, bre motaj ono. Treba vam književnik za analizu pesama. Tako je, bukvalno. Au, brate. Mirko, brate, samo čeka litar alkohola posle live-a da nadomesti tu. Nije, nije, brate, nije, nije, zapravo nije, nije. Nije fora, zaista. Ne, nije fora, nego prvi put kad trezan slušaš pesme, pa kad onda skapiraš, da. Mirko, druže, ko da si sa operacije došao, kućo. Plakale su, plakala, mnogo mi ih je žao. Mnogo mi je žao. Bile, žao. Tvoje oči, ne. A šta, nema ništa majko tvoga veselja? Šta? Aj, aj, nemoj ljudi! Nemoj ljudi, izgore mi prostata! Ajde, još to ide gasi. Nema ništa majko tvoga veselja. Ajde, evo, gasimo posle ovog. Stale, dođi malo da čukaš, nije to to bez tebe. Evo kanta tamo. Od malena ja sam s njom ispraćao leta. Život nas je odneo na dve strane sveta. Nisam znao ko je kriv, a krivi sve deta. Zanela se na čiću je, makar s kosom seta. I do dani, majko moja, a od njeni je pismo. Umreću od duge, što za jedno nismo. Želiš svadbu moju, al pusta ti želja. Veselja. Two! Hey!
ravno 400 ljudi. Bojane, pogledaj posljednji kadar. Harmonika, čovjek, lik u panciru, lik drži... sad teo kažem. Lik drži lutku u Motorhead majici i pevaju sin ovoga Šabana Šaulića. Kraj. Prelazak igrice. Ovaj narod, tvrdim odgovorno, je neuništiv i nenadjebiv. Pritom mislim na sve balkanske narode. Apsolutno smo kao buba švabe. Znači, bukvalno kao... Ne može niko ništa, druže, ovo nenadjebivo. Kad mi krenu s ono Texas, Amerikanci, ovo ono... Daj bre, druže bre! Mala matura. Mala... Mala matura, druže, daj bre! Ovi tamo Japanci seku se katanama kad zakasni voz, bre. Si, vidi, druže. Jao. Hvala, lepo, doviđenje. Hvala lepo, doviđenja. Marko, hvala ti na odvojenom vremenu, neizmjerno. Ovo je bio možda naj... Septembar, prošireni sastanak. Hvala ti, Denise, na odvojenom vremenu. Hvala nadam tebi se, na pozivu. Nadam se da ćete doći u septembru na malo naš. Samo da prođe ovaj haos, tu smo, brat. Orkestar dolazi. Sljedeći put. A ne znam, znaš, mi non stop podižemo tu lestvicu, ne znam dok. Ne znam što kaže ono što smo pričali malo pre, zašto krči. Pa krči, znaš, druže. Znaš kad smo radili zadnji live? Pa ima, boga mi, 6 mjeseci. Pre nove godine. Kao u starom studiju, kod mene. Pa ima, boga mi, 10 mjeseci. Novembar je, oktobar bio. Oktobar, ba. Novembar je, onda smo planirali kao, eto, za novu godinu, oko nove godine. Oko novine godine. Kaže, meteor je krenuo ka planeti Zemlji posle ovog live-a, brate. Ljudi, neuništivi kao gol 2, vrat. Kaže Bata. Septembar, prošli sastav, obavezno. Eto. Ali ne znam, stvarno, Bojane, znači, radimo s tih 10%, sramota je da radimo na 20%, dovedemo publiku, stavimo 2-3 kamere. Sramota je, vrate, gasit ćemo, znaš, neću priča. Neka ide gas. Neka, pa... Ljudi, hvala vam na odvojenom vremenu, 6.500 ljudi prošlo kroz live, konstantnih 400 na žurci, što se kaže. Live će ostati tu, nadam se, nećemo imati problema sa autorskim pravima i to sve. Budite tu, šta da vam kažem, pratite. Pišite im za sve angažmane na Instagram ili gdje već. Na Instagram. Posle nas Balkanaca samo smak sveta može da se desi. Ništa više, brate. Što bi rekli u ligu, nema pojma. Mako. Nema baš. Nema pojma. Ne. Kako kaže onaj Boki? Kaže, to nije 1-6, to je 2-0. To nema pojma da se uradi za dan. Znači, tu mora da se izvadi motor. Ti si dogovarao, ti pričaj. Da. I ko će glavu da ti uradi? Ti misliš što se okrenem to od ispane? Gde možete se slušati u Beogradu? Gde možete se slušati u Beogradu, uživo? Kod Mirka u studiju. Pozdrav za sve koji su nas pratili, gledali. Ajde, će napravimo sljedeći live sa... Pa te samo okrenemo publikom. Da vrlo tamo, stavimo cijel orkestra. Ne, s publikom. Pa treba lavor, brate, tu... Ima se i seku ljudi, bre, druže. Ima ona... 20 eura ulaz, jebi ga, zašto ne može puno ljudi, 30 eura ulaz. Digne odmah cenu! Do septembra bit će ulaz 100 eura, brate, znači vidim ja. Biće dve glave. Za stalne goste. Dve, 200. Garte, VIP su 200. Osnov sam se pa ne dve plaše žestine. I spremit ćemo Grey Goose vodku. Da. Pozdrav za mog napaćenog brata Fakira i sve mehaničari i sve zanatlije i sve koji su tu. Šta vam kažem, ulaz 30 evra kaže. Može ulaz 30 evra. Ne, to je realno, brate. Šta na 3 ljudi, 100 ljudi, to je na 100 ljudi 3 soma, taman za... da pokrijemo troškove, putne troškove muzičara. Plus piće. Plus piće, pa dobro. Damo na cenu. Da. Dobro, bre, druže, i ti sestan. Ne, pa nećemo sada da zarađujemo, ne. Piće možemo da obezbedimo po nabavnim cenama, stvarno. Za goste. A šta ako budu gosti tražili ovo popularno danas, nargile da puši? Separe nargila.
Onda ulaz 50, brate. Ne, samo 5. Možemo i to da rešimo. Odmah tiže cenu, nije prošla minuta. Kaže jedno kolo za kraj i ja gasim u fade out ovo sve. Hoćeš u fade out? Da. Da, da. Kolo svira, ja u fade out i čao. Ajde. Ajde. Hvala svima, čao. Gasi! Ćao. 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 Ali kolo mora da se...